Timus vam se nalazi iznad srca i ako želite dobiti malo srčanosti u životu, ako vam zatreba malo ekstra energije, ja ću to samo ovako pokazati u zraku, neću demonstrirati, jer mi je tu mikrofon koji bi... Lupite se par puta po prsima i kažete to ne lupajte srce, nego malo iznad. To je timus. I to će vas dignut. Šta mislite da slučajno Tarzan prije nego što skoči napravi to je to. Znači, on se ohrabri na taj način. Ja? On da ti to srčanost. To je, tako da, čisto srčana čakra nije vezana za srce, nego vezana za timus, ali naravno i za srce.